Nekada se znalo, pred sezonu gripa svi su čekali vakcinu sa Torlaka. Ali Torlak je vremenom izgubio trku sa najvećim institutima. Da li ga pandemija korone vraća ponovo u igru? U Beogradu je 25 stepeni. Za vikend nam se vraća leto. U nedelju, kažu meteorolozi, čak 29. Slede Beogradske vesti. Ja sam se obrukala, nisam znala. Autor ove izložbe, Marko Stojanović, sigurno zna šta je obramica. Dobar dan. Dobar dan. Koliko je ljudi tačno odgovorilo na ovo pitanje? Muškarci, s obzirom da su obramice nosile žene. Ali su obramice u polju, u vinogradu, prilikom košenja. Obramice su bile kadionice i tako dalje. To su sve takođe nosile žene. Otko vam ideja da upravo ova izložba bude rođendanska izložba? Zašto baš obramica? Pa ideja nije moja da je rođendanska, ali mislim da ljudi ne znaju šta je, šta je prenositi teret van automobila, mopeda, kamiona, taksi, voze ili šta li. I onda na taj način sam želao da približim narodnu, bar jedan deo narodne kulture, savremenom, mladom svetu, pogotovo jer mladim... Ja bih vam rekla vrlo laički, jer zaista nisam znala šta je drška kod držka, a zapravo u čemu se razlikuju te obramice i šta mi iz njih možemo da saznamo? Jezlosva pokriva teritorijalno maltene celo. Kinosers obično da se nagibanja, menja svaki nosač treba da tu obramicu uh, uh upotrebljava tako da ona bude u ravnom težnom položaju prema ove prema osi tako da teret stalno bude ravno kako se takođe ne bi Prosu i sa avtoru do propastija. Da, vidimo govarim. da su ukrašavane. Da, da, to su, ova poslednja je, recimo poslednja je iz Sokobanje i rađena, sad već predposlednja, i rađena je krajem 20. veka. Vidite da je u pitanju ukrašavanje nagorevanjem koje smo imali na času im no, opšte tehničkog u drugoj polovini 20. veka, tako da ona nije u tradicionalnom duhu, ali sve... Bravica, šta vas pitaju kad dođu na izložbu, gdje su li znenađeni? Jedan šarolik splet, motiva da se sazna šta je narodna kultura, šta je narodna kultura danas, kuda mi idemo sa narodnom kulturom koja, iskreno učenom, danas više ne postoji, jer je sve postalo ili predgrađe ili grad, sela su pusta, ali svejedno ostaje negde u glavi, ostaje ta potreba da znate što kažu... ...mnogo obruka, ali ako vaše kolege nisu znale, nisam znao... Nekakve ja i... kolege ne. ne, ne oni koji se bave etnografskom muzeologijom, nekom drugom... Vlastno Da su sva povređena deca van životne opasnosti. Pred nama je sunčan vikend. Budite oprezni i uživajte u njemu. Jelena Kasavica je poslala ovu lepu fotografiju. To je bilo sve za danas. Ostanite uz RTS.